Kroz železničku stanicu u Novom Sadu samo juče je prošlo oko 6.000 putnika. Danas su prepodnevnim časovima bez gužvi, ali su zato vozovi puni. Većina putnika ide da napravi krug, kako kažu, da iskoriste lepo vreme i promo period. Mi smo se nekada vozili vozom i nostalgija nas je povukla, verujte mi. U školu smo išli vozom, kad smo radili vozom, sada. Šta kažete sad? Atmosfera je, ne mogu da vam pišem moje utiske. Šteta što kratko traje. Šteta što kratko traje vožnja, verujte mi. Mnogo je lepo. Mnogo lepo, super. Jeste poslovno? Namerno smo došli, namerno. Popit ćemo kafe, vraćamo se nazad. Večeras idem za Beograd. Hoće to biti prvi put vozom? Da, da vidimo kako će biti. Pogotovo tamo. Kolima ići u Beograd zbog onog parkinga, zbog, to je užas. Je li bio pun voz? Jeste. Koliko ste putovali? Nepunih pola sata, ja mislim, 30 minuta, to je to. Jeste poslovno došli ili? Ne, bio sam u poseti samo u Beogradu. U Srbija vozu kažu da prodaja karata ide odlično, da se sedišta prodaju u pretprodaji i da su svi polasci popunjeni. Već su počeli poslovno koriste za odlazak na posao i povratak sa posla. Ima i dosta putnika koji idu čisto da bi pogledali voz, da bi ostali tu brzinu, 200 na sat je za nas novina. Svakog dana sa Novosadske stanice obavit će se 16 polazaka. Prvi u 5.25, a poslednji u 22 sata i 2 minuta. Cena karte od 300 dinara važit će do kraja aprila.